Da dete poraste nije prost zadatak. Znanje, osjećanje humora, strpljenje, mnoštvo kvaliteta je neophodno svakom roditelju za vaspitanje voljenog čeda. Ali vi, kao roditelj, možete olakšati sebi zadatak, zato što zdrava i bodra deca, koje dobijaju sve neophodne vitamine i mikroelemente, imaju više energije i snage za učenje i za harmoničan razvoj. Ako vi ne želite svaki dan da gurate u svoje mališane kilogram voća i morske plodove u šerpama, da bi oni bili zdravi, izlaz za vas su biološko aktivni dodaci ishrane. Vision je prva kompanija koja je razvila ceo kompleks. Dečiji badi koji se dnevno unose i deluju na dečiji organizam, a međusobno se pojačavaju i dopunjuju. Godinu dana ranije, Vision je predstavio novu produkciju iz serije Lifehack Junior. Осенью 2008 вас ожидает появление всей линейки. Это Bibik. Bibik, budi veliki. Stablo bambusa oduvek je poznato po brzom rastu. Isto tako će rasti i vaše dete. Be healthy, budi zdrav. Propolis i vitamin C, najbolja sredstva za jačanje imuniteta. Zaštitite svog mališana od prehlade i alergija. Be strong, budi jak. Matična mleč dovoljna je pčeli carici, matici da bude velika. I vaše dete će postati car među vršnjacima. Be smart, budi pametan. Svi su upoznati sa neprocenjivom koristi ribljeg ulja na dečiji organizam i na mozak. Možda će iz vašeg deteta da izraste novi Einstein. Be chocolate, budi bodar. Kakao prah popravlja raspoloženje i pojačava pamćenje. Budite zajedno sa decom gosti čokoladne zemlje. Be wise, budi mudar. Jod razvija mišljenje, pamćenje i osnažuje organizam. Petice će se u svesti kod vašeg đaka pojavljivati mnogo češće. Sve komponente svakog proizvoda dečijeg kompleksa su pažljivo odabrane i proverene. Oni osnažuju dejstvo jednih na druge. Lifehack Junior, korist i ukusno zadovoljstvo u svakoj kapsuli za vaše dete.